stvar Simov, otkako je izašla iz realitija, zadruga konstantno objavljuje klipove na TikToku i zaista to mnogo propraćeno i simpatično i zabavno prije svega, s obzirom da sve ono što ona uradi zaista na kraju i bude zabavno i to apsolutno svi prenose. Ovoga puta su se mnogi pitali kada je i na TikToku objavila jedan video šta to Tarasimov radi i čime se sada bavi. Nakon zadruge, raznoraznih spekulacija je bilo da neće više nikada ući u zadrugu, da je dužna ogroman novac produkciji, raznoraznih priča je bilo. A Tarasimov je napravila video u kojem je i glasilo: kada ti je posao da piješ i da budeš lijepa, stajalo je u opisu ovog videa, a mnogi su povezali da Tarasimov možda radi kao hostesa ili djevojka za zabavu, što je jako popularno u svim ekskluzivnim klubovima. Mnogi se pitaju šta to Tarasimov sada radi, a naravno njene klipove intenzivno mnogi prate na TikToku, komentarišu, šeruju. Sad, da li Tarasimov je postala hostesa? Ili kada se pojavi klub bude počašena sa najskupljim pićima, to se apsolutno i ne zna. Da li Tarasimov zauvijek završila sa realitijem i posvetila se ovom vidu posla, uskoro ćemo saznati.